je čudna jada. A on sad, pa krenuo se, da, da, gdje ćeš? Na brzo ju. Ovako. I sad, čudna jada, od Mostara grada. Nemoš kad ni otpjevat, nema nikakvog... pjesma tada gubi taj svoj smisao. Ono što u tekstu, što se govori, da otpjevaš onako kako treba, znači samo nešto kao žurba. I ja sam imao tog iskustva kad dođem jedne prilike, sam bio na RTS-u u Srbiji, orkestar Miše Mijatovića, ono uživo je svirka i oni sve ok, pjevaću ja baš Ti i ja svijeta dva, nešto, još ove neke moje pjesme, 3-4. I on je, ba nije, daj nam neku srdalenku. Ja rekao, koju ćemo da vidimo to? Ajde, može li ta? Može. I sad tamo da bi krenuli da sviraju, ja kažem, rekao, joj Mišo, izvini, rekao, samo da ne bude, rekao, ono, tempo onaj, znaš. Kažem, pa nijade.